čovek svakako mora da nauči u životu svaku veštinu koja je potrebna, verovatno, da se prilagođava i da nekako predupredi budućnost da ga izbaci iz daljeg koloseka. Tako da u ovom trenutku pretpostavljam da bismo morali da naučimo sve ono što znaju i roboti da rade. Da nas roboti ne bi izbacili iz posla. Pretpostavljam da nam u to dođe onda neka robotika ili tako nešto.